Realme 16 Pro dolazi sa veoma dobrom reputacijom svojih prethodnika. Evo da li je novi model uspeo da sačuva taj dobar glas vladara srednje klase. Pogledajte recenziju i zapratite kanal. Realme 16 Pro na papiru ima skoro sve. Kameru od 200 megapiksela, bateriju od 6500 mAh, ekran sa 144 Hz i modern dizajn. Sve to zvuči kao recept za uspeh, ali kao i uvek kod tehnologije, pitanje nije šta piše na papiru, već kako se to ponaša u stvarnom životu. Evo da li je Realme uspeo da sačuva tu svoju reputaciju u srednjoj klasi, gde već godinama ima veoma konkurentne modele. Prva značajna promena je u dizajnu. On prati skuplji 16 Pro Plus i potpuno je drugačiji nego prošlogodišnji modeli. Sada su tu ravan ekran, simetrična lajsna i blago zaobljeni ćoškovi. Umesto okruglog segmenta sa kamerom, on je sada pomeren gore, manji je i četvrtastog oblika sa usekom za objektive. On je, zanimljiv. Neko će reći modern, neko čudan, a neko će pomisliti da je dizajner imao previše slobode. Deluje poznato, kao da je Realme pozajmio par ideja od drugih brendova, ali sve to je upakovano na svoj poseban način i baš su uspeli u tome zapravo. U svakom slučaju, razlikuje se od mase i to je samo po sebi plus u moru identičnih telefona, što i ne čudi kada znamo da je kod dizajna pomogao japanski master estetike Naoto Fukasawa, dobitnik preko 50 međunarodnih priznanja iz oblasti dizajna. Subjektivno, meni se ovaj dizajn zaista dopada. Kada ga uzmete u ruku, jasno je da je Realme želeo da ostavi utisak. Telefon je tanak svega 7,7 mm i relativno lagan za svoju veličinu. Ima oko 192 grama, što znači da ne deluje kao cigla, iako krije ogromnu bateriju unutra. Zadnja strana dolazi u mat varijanti sa teksturom koja je prijatna i na oko, ali i na dodir. To nije samo estetski trik, već telefon zaista bolje leži u ruci i manje klizi. I to je jedna od onih stvari koje ne primećujete na papiru, ali vam znače svaki put kada ga uzmete. Jedina stvar koja ukazuje na uštedu u budžetu je ovaj crni plastični okvir koji okružuje ekran i koji Realme i dalje koristi, ali to je vrlo diskretan detalj. Dobra vest je da telefon nije samo lep, već i izdržljiv. IP68 i IP69K zaštita znači da mu voda i prašina ne predstavljaju ozbiljan problem. Drugim rečima, preživeće više nego vlasnici telefona. To podrazumeva potapanje do 2 metra dubine do 30 minuta i to je izvan okvira ovog segmenta. Dobijate i zaštitnu maskicu u kompletu, kao i fabrički zalepljenu foliju preko ekrana, pa tu nećete imati dodatni trošak. Sem toga, tu je i USB kablić, ali punjač ne ide u kompletu. A sada pređemo na ekran, jer ovde Realme stvarno pokušava da impresionira. Panel je AMOLED od 6,78 inča dijagonale sa rezolucijom 1,5K i gustinom od oko 450 piksela po inču i on daje oštru i živopisnu sliku. 1272 puta 2772 tački je odlična rezolucija za ovu dijagonalu i pruža jako mnogo detalja. Tu je osvežavanje od maksimalnih 144 Hz, zvuči impresivno. Ipak, zbog baterije, većina aplikacija će raditi na 120 Hz, što je i dalje veoma fluidno. Ipak, čak i sa tim ograničenjem, scrollovanje je glatko, animacije su prijatne i telefon deluje brzo. Ali ono što zaista iskače iz segmenta je osvetljenje. Maksimalnih 6500 nita, znači da čak i na jakom suncu možete bez problema da vidite šta radite. Ekran je stvarno jako sveto. Boje su zasićene, kontrast odličan, a HDR10+ podrška dodatno poboljšava iskustvo vizualnih sadržaja. Ako volite da gledate serije ili YouTube na telefonu, ovo je ekran koji će pokazati svu raskoš multimedije. Realme je obezbedio stereo zvučnik i primenio svoj trik sa pojačavanjem do 300%. Oni zaista jesu glasni, ali reprodukcija je pomalo šuplja, nedostaje basa i sve previše u srednjim tonovima i tu je telefon mogao i bolje da se pokaže. Što se tiče kamere, Realme je ovde nastavio sa pristupom koji je obeležio prethodne generacije ove serije. Dakle, dobijate moćnu glavnu kameru i ultra široku sa zadnje strane. Razlika u odnosu na jači model 16 Pro Plus je da nema telefoto objektiva. Realme voli da svoje kamere na modelima srednje i niže klase opremi manjim brojem objektiva, ali bolje kvaliteta. Tako je i ovde i glavni senzor svakako prevazilazi opis solidan. U pitanju je dosta cenjeni Samsung HP5 senzor od 1/1,56 inča i rezolucije 200 megapiksela. Objektiv pruža blendu od f1.8.
To je vrlo sposobna konfiguracija, a uz Realme sada već veoma napredne algoritme za obradu sirovih snimaka pruža odličnu osnovu za svakodnevno slikanje. Kamera ima i super optičku stabilizaciju koja pomaže kod snimanja videa ili kod scena sa slabijim svetlom i duže ekspozicije. Uz to, 200 megapiksela zvuči brutalno i u dobrim uslovima kamera zaista daje vrlo dobre rezultate. Fotografije su jako oštre, detaljne, imaju dobar dinamički opseg. Sa slabijim svetlom rezultati su nešto slabiji, sa malo više šuma, uz više obrade algoritmima, ali i tada će uz mirnu ruku moći da izvuče veoma lepe kadrove. Ultra široka kamera od 8 megapiksela je tu više kao neki dodatak nego kao ozbiljan alat. Radi posao, preko dana svakako, ali ne očekujte neka čuda od nje. Selfie kamera od čak 50 megapiksela je odlična, ali će imati sklonost da pomalo ulepšava lice, što će nekima odgovarati, a nekima ne. Video snimanje je stabilno zahvaljujući optičkoj i elektronskoj stabilizaciji i može da ide do 4K, što je više nego dovoljno za većinu korisnika. Aplikacija pruža dosta mogućnosti da pokažete kreativnost, pa su pored filtera tu i različiti alati za uređivanje kadrova. Svakako mi se dopada AI kadriranje koje će vam unaprediti kompoziciju i to radi neočekivano dobro. Možete i da uz pomoć veštačke inteligencije drugačije prikažete izvore svetla, a korisni su i unapred definisani režimi za slikanje zabava, koncerata, vatrometa ili silueta. Realme takođe ističe i veoma lepe portrete i rezultati su zaista atraktivni, pa Realme 16 Pro snima stvarno lepe fotografije sve u svemu. Tome doprinosi i nova Luma Color tehnologija koja posmatra kadrove u celosti i obrađuje zajedno svetlo, detalje i boje, i to se vidi, pa ćete dobiti atraktivne scene za društvene mreže ili čak veće formate ako to želite. Realme 16 Pro pokreće MediaTek Dimensity 7300 Max, napravljen u 4 nanometrskom procesu. U pitanju je modern chipset koji ipak ima svoje granice, odnosno ovo nije telefon za ekstremne gejmere. Za svakodnevne stvari kao što su društvene mreže, poruke, YouTube, snimanje videozapisa i fotografija, sve to radi bez problema. Telefon je brz, odzivan i pouzdan. Ali ako ga malo pritisnete, uz više aplikacija, brzo prebacivanje, zahtevnije igre počinju da se pojavljuju sitni zastoji. Ništa dramatično, ali dovoljno da primetite da ovo ipak nije flagship chipset. Sa preko 900.000 na Antutu testu radit će i zahtevnije igre, iako uz neka srednja podešavanja. Dobra stvar je što se telefon ne pregreva previše, što znači da je termalni sistem odrađen kako treba, a Realme kaže da je dodatno unapredio sistem hlađenja. Drugim rečima, ovo je telefon za normalne korisnike i svakodnevno korišćenje, ali će i oni mlađi moći da poteruju većinu igara u slobodno vreme. Telefon dolazi sa Androidom 16 i Realme UI 7.0. Interfejs izgleda moderno, animacije su glatke, a tu su i AI funkcije. Na kraju, dolazimo do možda najjače strane ovog telefona, odnosno baterije. Ona je kapaciteta 6500 mAh i telefon bez problema može da izdrži ceo dan intenzivne upotrebe. Ako ste malo umereniji, možete da izvučete i 2 dana bez punjenja. Streaming, društvene mreže, kamera, pa čak i gaming će proći bez značajnog uticaja na bateriju. Uz to dobijate i punjenje od 45 W, što znači da ćete ga napuniti dosta brzo, uprkos velikom kapacitetu. I tako velika baterija uz brzo punjenje zaista daju određenu slobodu. I to jeste značajna prednost ovog modela. Realme 16 Pro je pouzdan telefon za svaki dan, uz pametno uklopljene karakteristike za mlađe korisnike. Odlična kamera, velika baterija, sposoban chipset i brzo punjenje su baš ono što im treba. Cena telefona u Srbiji za konfiguraciju 8 sa 256 GB je 49.999 dinara i već je dostupan kod naših prodavaca.